Zdravo svima. Ja sam Minja Marčetić i sviram flautu. Svoje prve note započela sam u osnovnoj muzičkoj školi Josip Marinković u Vršcu, u klasi profesorke Milice Jević i Tamara Dragićević, koju sam završila kao đak generacije. Dalje školovanje nastavljam u Beogradu, u muzičkoj školi Josip Slavenski, na vokalno-instrumentalnom smjeru i teoretskom smjeru u klasi profesora Miomira Simonovića. Fakultet sam završila kao student generacije i master studije u istoj klasi profesora Miomira Simonovića, dobivši nagradu iz fonda Branislava Jakov-Srejović za postignut najviši nivo izvođaštva na master diplomskom ispitu. Doktorirala sam na istom fakultetu pod mentorstvom profesora Miomira Simonovića i profesorki Sonje Marinković na temu prožimanja žanrova u kamernim delima za flautu Johana Sebastiana Baha kao putokaz kreativne interpretacije. Minja, šta je za tebe flauta? Moj prvi susret sa flautom desio se slučajno, kao i sve lepe stvari u životu. I čini mi se da je to bila ljubav na prvi pogled koja traje i dan danas. Flauta pripada grupi drvenih duvačkih instrumenata i ona je spoj vrlo virtuoznog i lirijskog instrumenta i čini mi se da je dostojna svakog izazova. A zvuk koji proizvodi je idiličan, blag i nežan. I kad sam bila mala nekako, nikada nisam postavljala pitanje što će biti kad poraste. Prosto sam to bila ja. Srasla sam sa flautom i ona je postala deo mene. Čini mi se da mi je neosjetno ukrala deo detinjstva i mladosti, ali mi je zato pružila čaroban svet muzike koji me nekako prigrlio i ušuškao u sebe. Mislim da generalno muzika pomaže da budemo bolji ljudi, da radimo na sebi, što je najvažnije, to nam niko ne može oduzeti, da budemo istrajni, ali nam takođe nudi i mir. Imati mir u današnje vreme, pa mislim da je neprocenjivo, zlato vredi. Tako da je flauta moj instrument kroz koji se ja izražavam. Sa rečima se solidno snalazim, za priču nisam uvek raspoložena, ali zato mi flauta pomaže da iskažem sve ono što ne mogu rečima, a još manje da o tome ćutim. Koji je najlepši period života tokom usavršavanja flaute? Bilo je raznih lepih trenutaka koji su obeležili moj život. Možda bih izdvojila godinu dana studiranja u inostranstvu u Solunu na Aristotel fakultetu. Kao erasmus stipendista dobila sam tu mogućnost da se usavršavam. Međutim, to iskustvo je nešto mnogo više od samog studiranja u inostranstvu. Nakon mukotrpnog procesa prikupljanja papira, koje je duže trajao, jer Srbija nije članica Evropske unije, ostvario se moj san, a to je da se edukujem na polju muziku i terapije. Aristotel fakultet ima dugu tradiciju i istoriju i Grci su generalno jako ponosni na svoju istoriju, a tek na istoriju muzikoterapije još od antičkih vremena, kada se verovalo da muzika može da leči, utiče na moral i na cijelu situaciju u državi. Tako da, pored redovne nastave, koja je bila jako zanimljiva, imala sam prilike da radim na privatnoj klinici za decu sa posebnim potrebama, pod mentorstvom profesorke Dore Psaltopulu Kamini. Radila sam sa dve devojčice. Jedna je bio dijagnostifikovan autizam, a drugo je Downov sindrom. Te sesije su se sastojale od improvizovane, ali strukturalne, vokalno-instrumentalne aktivnosti, koje u stvari predstavljaju kreativan izlaz za samopoštovanje i jedan novi način izražavanja za te devojčice. I mislim da je jako lepo osjećaj vidjeti te devojčice nakon par meseci kako se na neki svoj sopstveni način izražavaju, igraju, pevaju i prosto su nekako uspeli da izađu iz svakodnevne ljušture. Takođe, ono što sam shvatila u Solunu i možda naučila najviše, jeste to da sam postala svesna svojih sposobnosti, mogućnosti, mana naravno i toga, ali svesna nekih nedostataka zemlje koju živi. Ono što je moja zvezda vodilja jeste to da sam naučila da mi pružanje pomoći
omogućava da nađem neki svoj mir. Da, pružanje pomoći i davanje. Reci mi, da li možeš napraviti poređenje tvog muzičkog obrazovanja sa današnjim muzičkim obrazovanjem? Da, davno je to bilo kad sam ja bila osnovna škola. Ali ostavio jako lepom sećanju. Evo ukratko. Znači, započela sam u Vršcu. Imala sam punu podršku moje porodice. Mislim da je to jako bitno. I porodica ima veliki značaj u mom životu. Podigli su mi sa puno poštovanja, razumijevanja i ljubavi moji roditelji, iako nisu bili odlučeni što će se baviti muzikom. I u par navrata su probali da promene moje mišljenje, da im usmere kao farmaciji, jer i sami rade u kompaniji Hemofarm. Međutim, ljubav prema muzici je pobedila. A oni su ljudi pratili. Kada bi uporedila današnje učenike, evo držite se jedna učenica koja je izuzetno talentovana. Šta znači talent? Talent jeste važan, ali nije presudan za veliki uspeh. Međutim, on za sobom nosi neke određene osobine koje nam pomažu da lakše razumemo, doživimo i osetimo instrument. U stvari su bitne naše sposobnosti, odnosno darovitost, koju u stvari siru materijal za pojavu talenta. E sad, to je jedan dugogodišnji proces. Ja mislim da sam kroz taj proces prošla i svesna i nesvesna. Ono što vidim kod deca u školi jeste da imaju potencijala, znači mogu da prepoznam tu darovitost, i sada tu je važan nastavnik. Odnosno, ja treba da to prepoznam i da usmerim dalje, što radim puna srca. Mislim da je to jedan jako odgovoran zadatak. Takođe, one manje dobre osobine, koje sputavaju ove da izađu, ali tako, pokušam nekako da redukujem i da istišem. Prije mi da budem u prosveti, jer mislim da kao muzičar svi moramo da imamo više lica. Meni je ovo sada jako prija i mislim da je jako odgovoran posao raditi sa decom. Čini mi se da nedostaje podrška, neću samo reći roditelja, sredine, prijatelja, javlja se neka nesigurnost. Šteta, to su tako talentovane deca, nisu svesne šta se mogu da urede. Mislim da je tada važnije da ih posmatram kao osobe, a ne isključivo kao flautist. Jer tu je neka prečica da oni brže savladaju instrument, tehnički pre svega, ali da se emotivno otvore. Jer svi mi sviramo onako kako smo ljudi. Zato ih uvek bodrim da veruju svoje snove, da rade na sebi, jer bez toga apsolutno nema daljeg uspeha. I uvek govorim da su najveći uspesi u stvari najtiši sati, ne oni najglasniji. I mislim da moraju da budu istrani na tom putu. Kad oni pitaju kakav je to put, pa šta sad, kako, ovaj problem, onaj problem, nema veze. Svako ima neki svoj put kojim korača, menjujući pravac. Neko češće, neko možda i ne menja. Ali prosto trebaju da rade na sebi, kao osobe, kao ljudi, ali da budu i dobri flautisti. Jedno bez drugog ne ide. Hvala, Minja. Hvala.
Hvala.